Ovaj milina. Ovo je, vidiš ovaj rad red, vidio. Ovo malo smanji gas. Ovaj 10 puta tiše od onog. Da. Milina. Evo da, lagano kad ga repu, lajao. Da. Uopšte ne gubi dubinu. Gas je na manje od pola, vidiš. Ovo je glajda. Još mu smanji da vidiš kako će ići. Mome neka napada u pičku. Ma Zlatane, evo, pogledaj. Da. Ovo je akrobacija. Onda ja još malo uvežbati, ne smijem mi sad zajebavati. Da. Ovo je njihova stanica je kjer u kur. Kretanje ti je od sela prema nama. Imam još koju bateriju probati. Ovaj je bolji. Ima državac baterije unutra. Ne treba je. Oho. Nije ja sam. Ti? No. Ali sad već. Idi sletite. Ovo je bez gasa da vidimo kako će ići. Nema gasa ništa. Odličan. Fenomenalno. Nema niš gasa? Da. Da ga malo vratim prema se. Bravo. A vidi ovo sada? Da. Odlično.